Mihajlovački susreti sela su projekat Ministarstva za brigu o selu koji se u saradnji sa opštinama širom naše zemlje realizuje u cilju negovanja kulture, tradicije i unapređenja društvenog života i tačnije u selu. Beočin je domaćin te manifestacije, a kada će se održati i šta sve posetioci mogu da očekuju, otkriće nam naša gošća u studiju, članica opštinskog veća Beočina, Jasna Jandrić. Dobro jutro, Jasna. Dobro jutro, Ivana. Pričamo o Mihajlovskim danima, pa kada počinje manifestacija i koliko traje? Tako je, manifestacija počinje sutra, traje jedan dan, otvara se u 11 časova i kao što ste već rekli, ovo je projekat Ministarstva za brigu o selu Republike Srbije i Beočin je opština koja je među 87 opština koje organizuju ovu manifestaciju. Nama je ovo drugi put da organizujemo, ovaj događaj. Prošle godine smo se odlučili za Susek, dok je ove godine to Beočin selo. I samim tim želimo da damo priliku svakom selu u buduće da se pokaže kao domaćin, s obzirom da Beočin ima 10 mesnih zajednica, odnosno 10 sela. Šta posetioci mogu da očekuju? Mogu da očekuju raznolik kulturni sadržaj. To će da traje ceo dan. Otvorit će se u 11 časova, a trajaće do nekih 6 časova. Nakon toga će biti druženje uz muziku. Roš, divno. Da, uveče će, to neće biti kraj programa, nego će... To počinje svakako. U stvari, tad počinje, da, tako je. Ono što imam da kažem u vezi programa jeste da će fokus biti na spremanju sača, gde će se takmičari takmičiti u samom spremanju, a uz to ćemo imati, naravno, i sadržaj za decu, odrasle, mlade, tako da će biti onako razmaliko. Postoji program u sportsko takmičenje, je li tako? Tako je. Ko ima pravo učešće i kojim se disciplinama može takmičiti? Svako ima pravo učešće i ono što je zanimljivo jeste da je ovde publika deo programa i da su posetioci u stvari ova manifestacija. Moći će da se oprobaju deca u stvari u skakanju u džakovima, tako da ćemo imati program i za najmlađe, isto tako i poklone za njih, razna iznenađenja. Starije i parovi će moći da se oprobaju u plesu sa dunjom, gde ćemo se podsjetiti tih starih. Evo, gledamo, da, da. A, lepo, lepo. Da, tako je. Starih narodnih igara. I ono što nama jeste u cilju i što nam je viši cilj ove manifestacije jeste da povratimo tu neku tradiciju, naše stare običaje i tako da. I povezanost među ljudima, rekla bih. Da, jer kada su svi na istom zadatku, kažete da posetioci u stvari čine ceo program i kada oni svi zajedno učestvuju, stvara se neki taj duh zajedništva i povezanost. Tako je, upravo to. A uspevate, kako je bilo posle prvog puta? Kako su reakcije? Pa bilo je zaista dobro i zaista je odziv bio fenomenalan, zato smo se i odlučili da ove godine to ponovimo i da to bude i na malo višem nivou. Samim tim smo pozvali stručan žiri da oceni naše kulinare u spremanju sača, tako da će biti i naši dragi prijatelji sa PMF-a koji će nakon toga odrediti ko je pobednik. Pa evo, slavljenici odmah sutradan idu da žiriraju. Posao je tako. Tako je. Da, spomenuli smo to kulinarsko nadmetanje. U spremanju sača ste rekli da će biti. Da li postoje neki kriterijum i kako bi trebalo to jelo da se sprema ili prosto mogu da budu kreativni i da to bude jedno individualno iskustvo? Tako je. Ono što smo mi odredili jeste da ponesu svoje začine, tako da će oni imati tu slobodu da spremaju kako oni misle da treba, a stručan žiri će da oceni to. A posetioci će uživati. Apsolutno. Tako je. Uz to posetioci će moći da se da uživaju uz muziku. Preko dana ćemo imati tamburaški orkestar Sremske noći, dok će kasnije biti živa muzika. Ono u čemu će još moći da se oprobaju jesu specijaliteti naših lokalnih proizvođača, gde će uživati u našem domaćem vinu, siru, pršuti i tako dalje. Tako da će zaista biti onako da se uživa uz ukuse, mirise, igru i ostalo. Jedan pravi dan i za porodicu i za parove. Zašto da ne može neko dođi sam pa ne ode sam? Tako je. Pa dobro da se lepo ljudi spoje. Dobro da. I da slušaju Sremske noći. Pa. I uveče. U Mihajlovskim noćima. U Mihajlovskim noćima. Noćima, dobro. Mihajlovski susreti sela, subota 24. septembar 11 časova. Tako je. Beočin. Tako je. Hvala lepo. Hvala vam, Jasna.